Slušaoci jedne radio emisije nadali su se da će čuti glas bivše zadrugarke Mime Živković u emisiji, ali od toga na kraju nije bilo ništa. Naime, Pinkova zvezda se oglasila na Instagramu da je u jako lošem zdravstvenom stanju i zbog toga je morala da otkaže gostovanje u emisiji. Zbog lošeg zdravstvenog stanja nisam mogla da budem u emisiji. Hvala na razumevanju. Vidimo se uskoro. Napisala je ona na svom Instagram storiju. Nadamo se da će Mima uskoro ozdraviti i da će ponovo moći da se posveti saradnji sa medijima i gostovanjima u emisijama.